Malo može se požeti na muziku. Sad će doći da napravi krug pa... Ne znam stvarno. Ne, ja sam došao čisto da pripazim tezgu dok se on ne vrati. Prijatno. Luis. Года. Вот они. Это 56. Ну, это, я имею в виду не сама моделька 56-го, это машина 56-го. У них вон, видишь, чекай. Вот, например, я беру вот эту. У нее на коробочке написано 1 к 43 размер. То есть это понятно. как оригинал, только... Ага, стой, да. Застава Богословская. Što je otprilike, ne znam cenu. Ne znam cenu, sad će da dođe nešto provati. Konkretno nešto po te zanimljivo mogu da zove, da pove. Pa ja čisto na koda gledam kao, znaš, u školu sam vratio se. Imao sam u Rusiji baš veliku kolekciju. Samo rusku. Čajki i to. Čajki, Moskvić, da. Volga. Da, Volga. Volga je bila kao i sve od metala, i donji deo sve od metala. Ja ne znam ni poklonili na 18 godina. Ne znam za koliko kupili, ali mislim da je baš skupo tad bilo. I sve radilo ja i pravili smo renovirani kući.